Dobro, ja sam pitao Zdravka jel bi možda mogli napraviti neki trik zeca u šeširu, pa je rekao da nema tako velikog šešira. Ali neki trik imamo, jel? Imam, evo. Dobro da si mi rekao, imam. Jer sam došao sa predstave, pa evo imam tu neke sitnice. A ovo je najbolje, sad da ti objasnim kak zec i ja surađujemo, kako krene ideja. Znači, zec ne javlja se dugo, nema ga, i evo ga, odjedan put, veli, zdravac, brzo, ideja, sim tam, kad treba snimat, već smo trebali počet, znaš. I onda on baci ideju kak bi htio biti Bruce Springsteen ili ko već. Onda ja imam svoj čarobni štapić, evo ga, kako se, ovaj mi se stigao, nema veze, sa kojim kucam, 1, 2, 3 puta, ajde probaj, primi slobodno. I... Dobro. Pa nije, čekaj, imam drugi. Čekaj, di mi je. Imam svega po tim džepovi. A, evo ga, našao sam ga. Znači, sa čarobnim štapićem. 1, 2, 3, jednostavno, ajde probaj. Zamahni. A čekaj, ja imam ove nunčake. Nunčake. 1, 2, 3. Čekaj, imam, evo. Daj ti zec, 1, 2, 3, da vidi kako se to radi. Ajde, sa svojom idejom. 1, 2, 3. E, i onda nam padnu nekakve ideje na pamet. Wow. Pa nemoj zezat. A čekaj, to nije sve. Znači, onda krenemo snimat, montira, znate vi kako se sve to radi. Smokva lijepo to izmiksa i masterira, kad sve napravimo. Naša Croatia Records lijepo to sve izbaci i wow. Dobar projekt. Čekaj malo, ali ti je to zabilježila kamera? Je. Si siguran? Mhm. Kaj? Je zabilježilo. Sve smo zabilježili. Vrati mi moje znači, štapiće. Mistake. 1, 2, 3. I jesam ja gotov, mogu ići. Sviđa ti se, a? Mm-hmm. A evo, na tebi nakon emisije lijepo se možeš ohladiti. Da. Ništa, ništa. Čekaj, šta god ništa. Dođe u moje ruke, ja pokvarim. Ništa. Čekaj. Pa evo, dobro je. Ništa, nije on za našu ekipu. Ne. Ja nisam za vašu ekipu. To je to. Malo to. Zdravko Valentin, čovjek sa 100 talenata. Svaka čast. I pazi ovo, zec, rekao mi je Zdravko, ja imam jedan poklon za tvog današnjeg gosta. Pa, hoćemo pozvati... Hoćemo, znaš šta, samo da ti još nešto ne zaboravim reći. Pošto se puno družimo i izvan glazbe, ljetujemo i tako, uvijek si nekako složimo termine. Da nam bude zabavno, zec je loš kuhar, čuo sam da je to rekao, rekao si sam, ali dobro peče ribu, jel' tako? Ja bi lepo prosim. Peče odlično ribu, roštilj radi odličan, ali je zato loš ribić. Uh-huh. Jer on ne baca samo udicu, nego baca i štap u more. I blinker sve. Blinker sve. Dobro, dok se on ne baci sam, dobro je, ne? A ja, eto, zec, hvala ti za sve ove godine, hvala ti na podršci i na pomoći, a ja sam tebi evo jedan poklon pripremio. Zamba, daj nam dođi, molim te. Hvala ti puno. Evo, hostesa. Hostesa stiže. Zec, evo, jedna sitnica od mene. Kaj je? Čekaj, debe. Ali poslije mi vrati jer snimam još jednu emisiju za drugog gosta. Pa ne, ba, evo ga, ja znam ne vjerim. Da zaslužuješ, voliš gitare koji i ja. Okay. Evo ti jedna uspomena od mene za sve ovo što smo Zamba, Black and već Baker. Već ima ovo da... Pa znam kako to mogu, ne, ljudi ozbiljno, je to stvarno, čekaj. To ti od mene. Pa to je vrijedna gitara i... Hvala ti puno. Hvala ti. Pa mislim, kako prijateljstvo i kakav poklon. Kako smo ono pričali u emisiji, koliko imaš zec gitara? Znači 7. 7. Sad imaš 7 gitara. Čuo, nisi cijeno skrilo, ali dobro, gledaj ovaj. Ne moramo ih vratiti, to je samo za emisiju. Zdravko Valentin je bio s nama. Hvala svima.